Ispred 170 zainteresovanih zemljoradnika, delegaciju od 5 članova u Agenciji za privatizaciju primio je pomoćnik ministra financija i privrede. Na sastanku je bilo reči o daljim koracima i načinu preuzimanja poljoprivrednog dobra. Po rečima Miroslava Kiša, preuzimanje kombinata neće moći biti sprovedeno po ugledu na aranžman sa Al Dahrom, jer su odnosi između države i kompanije iz Ujedinjenih Arapskih Emirata regulisani međunarodnim ugovorom, dok za konzorcijum poljoprivrednika iz Subotice važe domaći zakoni. Kako je rekao, za sada se jedino zna da se u narednih par meseci mora precizirati na koji način će AD Mala Bosna ući u proces. Biće neki vid tendera, znamo da kapital, odnosno firmu, s obzirom da je više puta zadužena i da oni kupca neće imati, ali je moguće da kupimo imovinu, što znači da će predmet je zemlja, oprema, mehanizacija i zgrade. Oni treba u narednih mjesec, dva dana da tačno definišu i da razdvoje, da definišu da li ima 50 ili 100 hektara više ili manje zemlje, jer se radi tu negde oko 600 hektara zemlje, i da izvrše procenu tog zemljišta i te imovine kako bi mi na bazi toga formirali da li je to akcionarsko društvo ili konzorcijum koji će u stvari ući u pregovore o kupovini toga, te imovine. Miroslav Kiš smatra da konzorcijum poljoprivrednika ima više prava nego pojedinci i da na ovaj način država ima dobro kupca koji preduzeće neće ostaviti u dugovima. Mi smo uvereni da ćemo u nekom narednom periodu uspeti da mi budemo neko ko će to raditi, a ne neki pojedinac kao do sada u dve neuspele privatizacije.